tad i dalje sve striktno poslovno. U tom trenutku on ima devojku, u tom trenutku ja imam momka. I oboje smo... A kao stvarno? Ali, Saro, vi ste toliko hot tamo, ali ne znam kako to da ti uopšte objasnim. Ali bili smo na probama jako stidljivi. Znači, neke stvari koje smo radili na spotu, on je radio 2 metra od mene. Onda u nekom trenutku on prekinuo svoju vezu, mislim da je bilo to nekoliko meseci kasnije. Ironija života, ja koja slušam priču i zaista sam tu kao prijatelj. I svašta sam se naslušala što nije trebalo. Imamo probije kao... Moj čovjek baš dobro miriše. Bože, da li su ovo leptirići u stomaku zato što ponovo plešem ili je nešto više? I eto, vrlo brzo nakon toga smo zapravo oboje shvatili da tu ipak ima nešto više. On je bio jako, jako vezan za njegovu baku. Lidiju Sotlar, koja je inače bila prima balerina u Jugoslaviji. Ona je, nažalost, preminula pre nekoliko godina. Na isti dan kada je ona preminula, mi smo se smuvali. Ćao ljudi, dobrodošli u Poster. Ponovo sam jako srećna da ste večeras ovde sa mnom, jer želim večeras da vam predstavim nekoga o kome smo stvarno dosta puta pričali u Posteru od kada je ova emisija i ovaj podcast uopšte započeo da živi svoj život. Jako je teško da, kada pričate o ljudima sa javne scene, ne budete kritični prema svima njima, a prema njoj kada želite da budete kritični, nekako nikad ne možete da nađete nešto za šta biste mogli da likujete, da zamerite i da bilo šta loše o tome kažete. I mislim da su česte situacije da na javnoj sceni nemamo devojke za primer zbog nekih mnogo stvari sa kojima se one kroz svoju karijeru zapravo i bore i zbog kojih im je izuzetno teško. A ona je definitivno neko ko je sve nas naučio prvo kako da radimo stilski i dobro neke stvari, počevši od crvenog karmina preko toga da je potpuno okej da nosite haljinicu i da potpuno ležerno obujete patike. Mnogo toga još lepog o njoj ćemo čuti večeras, jer ću ja svaki put biti subjektivna, ali ovaj najviše, jer je moj večerašnji gost Sara Jo. Dobrodošla, Sara. O, bolje vas našla. Hvala na ovakvoj najavi. Stvarno predivna najava. Bila je iz srca i mnogo puta kada te i pominjemo, ja uvek kažem, meni treba malo više vremena da se bavim onim što moja publika ne podnosi, a to je da pričam predivne stvari o mojim gostima. Jer sam toliko puta stvarno imala mnogo lepih stvari da kažem o tebi i tvojoj karijeri, jer sam se njom istinski bavila i nekako i ovaj podcast smo posvetili tome da se onako posvetimo karijeri tih nekih ljudi, da njihov ceo taj lifestyle zapravo ispratimo. Tako da sam jako srećna da možemo da pričamo o tebi i tvojoj karijeri i tvojim počecima. I o tebi poslednjih dana, jer si konačno u Beogradu. da. I kako sad izgleda tvoj život kad si se vratila poslije 2-3 nedelje iz Slovenije, pa sa puta pre toga. Nisam baš uhvatila sve lokacije, ali bilo ih je dosta. Da. Pa već 2 godine tako funkcionišem sa svojim momkom. Malo smo u Beogradu, pa smo malo u Ljubljani. Ovaj put sam ja bila malo duže u Ljubljani, preko 2 nedelje. Doduše, prvo smo na kratko išli do Italije, 3-4 dana, tad smo se odmorili, onda smo se vratili, došli smo nazad u Ljubljanu i tamo sam zapravo objavila spot Tako hodam i kao s jedne strane sam uživala sa njim, donekle sam bila isključena, zapravo sam morala i da radim da sa druge adrese i malo mi treba vremena da se vratim, da kažem, svim obavezama i haosu koji nas uvek, sve nas očekuje u Beogradu. Mislim, i taj haos ima neku svoju čar, ali se definitivno dosta razlikuje od Ljubljane. Mm-hmm. Tako da, još sada decembar, najgori deo godine. Da, ludo. Svašta smo nešto spremali tokom jeseni, što će tek sada da izađe. Mm-hmm. Pre nekoliko dana, kao što sam rekla, smo objavili Tako hodam, ali to nije poslednji spot koji ćemo objaviti ovog decembra, tako da je oko toga sada svašta nešto radimo. Da, predivno i voljela sam i da započnemo zapravo ovu priču tvojim albumom, da ne krenemo baš od početka, na to ćemo se vratiti kroz evociranje nekih uspomena, ali tvoj posljednji album je stvarno spektakl i pored toga što su te propratne stvari bile dobre, jer tebe i brendovi i ljudi i kolege jako poštuju i cene,
kad to kažem, mislim na event koji si napravila, nego i album doneo nešto što ja smatram da je jako, jako bitno. Mi kroz muziku koja se dešava u Srbiji milion puta možemo da čujemo neke senzualne teme, ali su te senzualne teme jako često u novim tekstovima i u new wave nekako muzici previše su banalne. Mislim, ja ih tako doživljavam. I slušala sam dosta podcasta kada sam kreirala ovaj i čula sam između ostalog neku diskusiju o tvom albumu gde kao je tema da li je tvoj album previše seksualan i senzualan. Ja sam bila iz fazona, ljudi, da li vi shvatate da je ova devojka bukvalno učinila revoluciju jer je na prvi put na pravi način nama rekla da je senzualnost prelepa i kao let's normalize that, ono kao, jer sve drugo što se dešava je toliko banalno i površno da je to kao neverovatno i sad to što su ljudi tebi zamerili da sad previše ja ne pričam, to je ono što se meni najviše dopalo i mislim da je to neka glavna stvar za koju si ja vezan kad slušam tvoj spot, to je ta sloboda, ta senzualnost, ta ženstvenost, ali onako u svom pravom nekom obliku. I taj pop, TLC, R&B, ono, sve što ja obožavam. Da, kako ti vidiš taj album sada? Da, mnogo ti hvala, baš imaš dobra zapažanja i verujem da nisi zaboravila da posle tvojih storija kada je izašao album sam se rasplakala. I tog dana sam 21. juna kada je izašao album Bez kontrole dobila stvarno neverovatne poruke i neverovatne storije koje su mi baš trebali iz više razloga. Taj proces je mnogo dugo trajao. Naravno da u trenutku kada izbaciš tako veliki projekat, baš si ranjiv, emotivan i jedva čekaš da dobiješ neki feedback od publike, ali isto tako i od saradnika, od prijatelja, porodice. Tako da mi je mnogo, mnogo značilo. Naravno da sam tih dana svašta nešto ispratila. Mislim da svi mi izvođači uglavnom natempiramo taj izlazak i onda nekoliko dana sebi dajemo oduška da ne samo posetimo medije, već i da malo ispratimo, da opipamo puls publike. I mnogo mi se dopalo što su mnogi ljudi zaista seli i oslušali taj album i dali, iako je bilo kritika i možda nekih negativnih komentara, opet mi se svidjelo što su se zaista uneli. Mislim da je to retkost. Tako je. U ovo današnje vreme nekako preslušaš stvari kao idemo dalje. A prvenstveno mi je ta vrsta posvećenosti itekako laskala. Naravno da je bilo raznoraznih komentara i da je bilo oprečnih mišljenja. Ispratila sam i jedan taj podcast koji je onako na vrlo ironičan i sarkastičan način prokomentarisao album i nije meni problem da neko pomisli da je nešto previše senzualno, seksualno, da je možda čak i banalno, nego što ja vidim kroz njihov komentar da oni nisu odslušali ni polovinu albuma. Ja taj album otvaram sa pesmom Zlo, koja prikazuje mene u možda najmračnijem, najranjivijem trenutku gde ti, dakle, nemoguće je da te makar to malo ne pomeri, naravno da je nekoliko pesama i tekako senzualno, ali ima svega na tom albumu. Baš smo balansirali razne neke emocije, situacije, atmosfere, stvarno smo se igrali, eksperimentisali, već sam nekoliko puta rekla da mi je taj album stvarno došao kao neka terapija, po prirodi sam ponekad previše stegnuta, previše razmišljam, teško se prepuštam i određenim situacijama i poslovima i ljudima, a kada radiš na albumu, kada radiš na 10 pesama odjednom, za razliku od toga kada, na primjer, radiš na jednom singlu, pa onda stvarno detaljišeš ono bespotrebno, shvatiš koliko to detaljisanje ubija suštinu i koliko nijedan kreativni rad ne bi trebalo tako da izgleda, jer ništa što podrazumeva kreativu nikad neće biti savršeno. Uvek ćeš naći nešto da treba da se pojača, da se stiša, da dodaš, da oduzmeš. I eto, došlo mi je, kao što rekao, kao jedna ozbiljna terapija, što privatno, što poslovno. Uvažila sam sve kritike, ali one za koje sam smatrala da
da su se ljudi zaista posvetili i preslušali, a čim osetim neku površnost, onda ni ne mogu to da shvatim toliko ozbiljno. Da, pogotovo što i celo to obraćanje i taj ton je bio vrlo onako, kako da kažem, kao da su me ismejavali. I samim tim, ni da sam baš nešto imala potrebe da se udubljujem i da uvažim takav komentar, jer smatram da taj album itekako ima dubinu, da smo zapravo napravili savršeni neki balans, naravno da može da ti se svidi ili ne, različiti su senzibiliteti, ali mislim da stvarno ne zaslužuje ismevanje. Mm-hmm. Ne, i to ne mislim samo kao zato što sam se ja toliko dala, nego i toliko ljudi radilo. I radili i smo dve godine. I toliko takvih ljudi. Da. Znaš, kao ono, kao ozbiljnih ljudi. Da, i ljudi se obično žale kako je sve nekako rađeno po nekoj istoj shemi, da kažem, ili po istom receptu, onda kada se i neko potrudi da možda se zaista opusti, prepusti, da ne razmišlja previše, opet najdeš na neki komentar koji je onako banalan. Mm-hmm. Banalan. Daj mi konkretno, šta je tu problem? Koja je konkretna kritika, pošto ne mogu da uvažim nešto što nije objektivno. I tekako ima puno senzualnosti, ali nema samo toga. Niti je to uopšte ikada loše. Pa mislim, da. U tom izvođenju ja o tom čak ne bih ni diskutovala koliko je to lepo, bože. Malo pre sam baš okačila želim na story. By the way. A i znamo jednu divnu stvar. Pored toga što su ljudi često imali nešto kao, ti si vjerojatno toliko uvek bila perfekcionista i toliko si o svemu vodila računa, da je njih jako sve nerviralo što oni tebi stvarno nemaju šta da zamere. A ako je neko osporavan doslovno od kad se pojavio za mnogo stvari, uključujući i pevanje, što je možda najviše iskreno fan od svega, kao sve cool, ali kao ne, to jednostavno ne možeš da kažeš, ali Sario se toliko dugo, o tome niko ništa nije pričao, ali toliko dugo osporavalo to da ona besprekorno dobro peva. Mislim, kao ono što si malo pre ti rekla, kreativci ne moraju da budu nužno uvek kao perfekcionisti, ni ne treba to da budu, kao lepota umetnosti jeste u tom haosu, ali ti si od starta bila jako veliki vokalni potencijal i ti si sebe oprobala u nekoliko najrazličitijih žanrova i kao neku za koga stvarno znam da je štreber, su te nervirali nekada ti komentari onako, u smislu da su te poljuljali u bilo kom trenutku, jer kao toliko su pričali stalno svi o tome. Naravno, pogotovo ako si osoba koja je iole osvešćena i iole da imaš želju da radiš na sebi, naravno da ponekad i koliko god da su kako da kažem, i neki banalni komentari, neki komentari koji su možda otišli predaleko, neminovno je da se u nekom trenutku zapitaš da li stvarno do mene. O tome se radi. I ne pričam samo o pevanju, bilo raznih faza. I kao neko ko to sve proživljava u svojoj koži, u nekom trenutku, kao povređujete, u nekom trenutku bukvalno postaje smešno koliko se stvarno zbuniš, jer više ne znaš kako toliko informacija da procesuiraš, jer sada imala bih zaista mnogo toga da kažem i da ovu temu proširim, da ovaj podcast traje 3 sata, ali kao, početak moje karijere, pojavljujem se kao neko ko je jedini neškolovani glas u Prvom glasu Srbije, nisam imala problem da pričam o tome, iako sam znala šta je to moglo da podrazumeva, i da sam mogla da dodam još više nekako predrasuda po pitanju svog učešća, ali ja sam baš iskreno i otvoreno započela tu svoju priču, svašta nešto ovako otkrila o sebi i privatno i sve, i onda neko vreme je to zaista rasla je priča u Prvom glasu, a odmah čim sam se prvi put okliznula, ljudi kao da su jedva dočekali, mislim i na medije, ne samo na publiku, imala sam stvarno neverovatnu podršku i pamtim prvi neki naslov koji me baš onako poremetio je bio da ja kao, da sad ne mogu tačno da se setim, da citiraš baš naslov, da, parafraziraću. Ali nešto u stilu igram na kartu stasa, a ne glasa. Da zapravo sam ja uspela da se provučem kroz celo takmičenje zato što
imam stas zato što volim scenski nastup, zato što sam plesačica, a da suštinski nisam neki glas. Naravno da je to stvorilo velike komplekse u meni, pogotovo što sam u tom trenutku imala 17-18 godina. Mislila sam da sam bila spremna i da sam bila jako zrela. Zapravo svašta nešto se je u meni krenulo onako da se nagomilava, da toga nisam bila svesna. Između ostalog se pojavila nesigurnost po pitanju mog pevanja i pamtim da sam toliko očajnički želela da se dokažem narednih nekoliko godina. Ja sam birala pesme na osnovu toga da li ću se ja dokazati pevački ili ne. Pa onda i, na primer, nekoliko meseci nakon prvog Glasa Srbije sam bila deo Tvojice zvuči poznato. I prvi put kada smo imali prilike da izaberemo numeru koju ćemo izvesti, je bilo finale. I ja umjesto da izaberem neku numeru koju ću istinski uživati u smislu srž mog bića, kada pričamo, naravno, ja kao performer, je prosto scenski nastup, naravno, podrazumeva se glas, je kao bi trebalo da bude nešto što se podrazumeva, ali od starta je bilo jasno koliko uživam u tome, koliko to volim, a ja izaberem numeru Leone Lewis, Bleeding Love, gde apsolutno ništa ne uradim sem što sam pevala, jer sam očajnički želala da dokažem da ja ipak umem da pevam. I ti kada radiš neke stvari iz neke početne, pogrešne tačke, obije ti su glavu. I mislim da me to dosta kočilo i u radu prvih nekoliko godina, što nisam radila stvari koje istinski osjećam i nisam pratila svoju intuiciju, nego sam želala da udovoljim svima. Takva sam i generalno i po prirodi, bitno mi je da su svi srećni, da je svima prijetno i u društvu i na nastupu sve vidim i za scene i tako je prosto bilo i sa publikom, da kažem, u trenutku kada smo gradili kakav takav odnos. A onda ironija života je to što danas, na primer, posle 10 godina, često naiđem na neke komentare gde se zapravo priča da, ok, kao ima glas, ali nema ono nešto, nema harizmu, nema stas, a zapravo to je ono što me je navodno probilo i to je navodno ono što sam jedino imala. I kako je fascinantno, ono, bukvalno fenomenološki pristup možda imaš kada je u pitanju jedan izvođač u muzičkoj industriji, ne mislim samo na sebe, naravno, gde ti bukvalno u nekom trenutku mogu da ti ospori to nešto za što si jedino bio priznat. I s obzirom na to da se ponekad komentari toliko razlikuju, to mi je možda i pomoglo da shvatim koliko je važno da ti gradiš priču stvarno po nekom svom osjećaju, da ako si ti srećan i zadovoljan, da je to suštinski najvažnije, jer će uvek biti, naravno, ljudi koji prosto ili nisu senzibilitet takav, ili jednostavno im ne ležiš i to je skroz okej, i ti prosto moraš da budeš svesan nekih stvari. Naravno da svi mi imamo mnogo nesigurnosti, razne neke strahove, komplekse koje sam već spomenula, ali jako je važno da radiš na sebi i da koliko toliko imaš širu sliku. Inače, te baš ono jedan korak deli do propasti. Mislim, do toga da se pogubiš, jer ti ako ne shvatiš neke stvari na vreme i ako ne ojačaš, stvarno možeš da izgubiš sebe. I mislim da imamo milion takvih primjera, nažalost, ne mislim samo na našu scenu, nego i na svetsku scenu. Slažem se, apsolutno. I na kraju i na početku ove priče, to je stvarno jako važna tema o kojoj se stvarno malo priča. Da. A izvini što te prekidam, spomenula si na početku ovog pitanja i perfekcionizam. Vremeno sam takođe shvatila baš iz te želje da udovoljim svima i da sve bude savršeno i da nema šta da mi se kaže, jer sam započela svoju priču tako što se zaista sve analiziralo. Ti kada si takmičar, apsolutno se sve analizira. Bukvalno od ono, ne samo glasa, stasa, nego i kako izgledaš, da li si mršav, da li nisi mršav, kako se izražavaš, da li si simpatičan, da li si inteligentan, da li nisi.
ja sam toliko želela da svi budu zadovoljni, da ja kupim svoju publiku u potpunosti, da mislim da sam u nekom trenutku u takvu krajnost otišla da sam postala odbojna. Mm-hmm. Baš zbog toga što je previše sve savršeno. A ljudi vole da se poistovete, vole ono, kako da kažem, humanizaciju izvođača. Aha. Prošla su vremena kada je izvođač nedodirljiv, prošla su vremena kada to si ne ti može. Zvezda jer si bahat. Uh-huh. Ti si zvezda, ako, makar se meni tako čini, uglavnom danas, ako imaš veliko srce, uh-huh, ako imaš dobar odnos sa publikom, ako postoji poštovanje, ako postoji zahvalnost. Stvarno mislim da su se po tom pitanju vremena promenila. Možda donekle može da pije vodu taj neki imidž bahate osobe, ali vrlo, vrlo brzo ja mislim da se neke stvari prekinu. Tako je. I ljudi mnogo sada više brinu o tome da se poistovete, jer to je ono njima najvažnije da bi nekog osetili uopšte. Naravno. I bila si tako i kada su u pitanju i tvoje pesme koje si snimala, a sad kad bi se recimo preispitala, koju pesmu nikad ne bi ponovo snimila? Da moraš jednu da izabereš. Da mi ne kažeš te sam ja ne dragi. Ima jedna. Zapravo, za mnoge sam bila na ivici da ih ne izbacim, jer sam u tom trenutku opet, jer sam previše razmišljala. Mm-hmm. Tipa, za Bez sna sam na kraju, kada je maltene sve bilo gotovo, kada smo krenuli da planiramo spot, je kao, ovaj refren je baš banalan. Kao, ima bukvalno jednu rečenicu, ti si s njom, ja sam bez sna, ja to vrtim u krug, to će biti toliko dosadno. I kao neki moji bliski ljudi koji pokušavaju da dođu do mog mozga, kao si ti normalna, toliko je catchy, toliko si ti, napokon i malo da ubaciš tog flaha. Jeste. Fenomenalna matrica, nešto novo, sveže. I vozi, nije da, dosadno. Ja kao, ne znam, treba će mi neko vreme. Znam da je tipa Rexona iz Basivitija bio na aparatima od moje neodlučnosti. Na kraju sam izbacila i kao, mislim da je to bila zaista prva neka prekretnica u mom životu. Neću nikad zaboraviti. Prvi teaser kada sam izbacila, čak nije bio sa samom tom pesmom, nego neku klasičnu muziku smo izbacili. Znam da već ljudi su se onako oduševili kada je u pitanju vizuelni identitet te pesme, a još više su se oduševili kada je izašla sama pesma. Vreme me je naučilo da ne treba da silim. Desilo se, pogotovo kad je u pitanju jedna pesma Probaj, kao, nadam se da ljudi neće srčovati, a znam da hoće verovatno ako nisu upućeni u vezi sa tom pesmom. To je pesma koja je nastala zapravo kao saradnja sa jednim brendom i trebalo je da bude reklama. Radio je Marko Mandić, ja sam u tom periodu bila očarena afrobeat dancehall kulturom i jedva sam čekala da ta pesma izađe, ali kao prvenstveno je izašla, to jest trebalo da izađe kao reklama. Na kraju se taj projekat nije ostvario, desilo se tu milion nekih komplikacija. Iako, ljudi, ali meni je toliko žao sad ovo da ne izbacimo, ali nema isti efekat kada se, znaš, sluša reklama, kao single. Da, čuje se da je reklama. Da. Adi, uzmi i da probaš. Da, dobra je spora, ne. Ko ne. I svi su mi govorili, Saro, baš je reklama. Nije to je koma, verujte mi. I toliko je bilo znakova pored puta da ne treba da se desi. Taj spot se snimao milion godina, montirao se milion godina. Ti specijalni efekti, to je taj VFX i ne znam šta, pošto smo snimali sve na onom green screenu, na zelenoj pozadini, to se odužilo kao da smo radili, ja ne znam kakav dugometražni film, u stvari one pozadinice, imam osjećaj da sad ja kad bi ukucala tutorial na YouTube-u bih mogla to da uradim, ali mi je u tom trenutku to predstavljeno kao jedan vrlo ozbiljan rad, zapravo drugačiji iz ove perspektive sad mogu celu tu saradnju da protumačim i ja znam da i dalje postoje neki ljudi koji vole tu pesmu, ali ja sam takav neki... Happy room, scrolls, I can't feel you. Da,
baš sam neki negativni osjećaj prosto vremenom stekla i izbacila skroz sa repertoara i ne znam ni da li dalje na YouTube-u, iskreno, možda sam i to skinula, ali to je možda jedina. Bude mi teško ponekad kad čujem neke stare pesme i kada se primete stari aranžmani, ja bi konstantno kao osvežila to. I vrlo je teško da uklopiš repertoar, pogotovo kada nemaš bend na sceni, kada moraš da imaš matrice i DJ-a. Mi se naravno uvek potrudimo da napravimo neki drugačiji repertoar, uvek su to neki miksevi, mashupovi, remiksi i tako dalje. Ali je vrlo teško kada je sama osnova onako jako old school, ali ne u dobrom smislu. To ume da bude malo kao... Teško, ali mislim da samo eto za jedno mogu da kažem da mislim da je bila greška. Jer opet nisam svoju intuiciju ispratila, nego sam silila, jer kao eto, desila se pesma, moram da izbacim. Sad po svaku cenu moram da izbacim, da, jasno. Imaš stvarno prelepe pesme i ja sam se baš pitala šta ćeš mi reći, iskreno, zanimalo me. Kad je u pitanju taj spot bez sna, meni je strava on, zato što je prvo iz stejka. Je li on iz ceo iz stejka? Pa dve trećine. Ludilo. Dve trećine. Bukvalno. Imali smo, ako se ne varam, tri prostorije. Mm-hmm. Četvrta je bila zapravo za sređivanje. Na toj nekoj fenomenalnoj lokaciji koju smo ono slučajno otkrili. Posle toga su se ti ljudi naradili. ali da, u prvoj i drugoj prostoriji ulazim u treću i onda smo prosto morali rez... Da, ono kada smo na podu, devojke i ja, nakon toga ima jedan rez po parketu koji može malo da se, da se primeti i dobro, sam kraj spota vidi se prosto da montažno je tako rešen da se vidi da nije one take. Ludilo mi je spot i ludilo mi je i ceo taj plesni pokret i kako tebe kamera prati, vizualno sve to, vidi se taj perfekcionizam prosto. Takođe, jedan od mojih omiljenih spotova kad je ples u pitanju, u svakom spotu kom plešeš si sjajna. I kritikovat će me ljudi ako sad ne pomenem Lavu, ok, da, ali ja obožavam, kaži mi, i sećam se da sam prvi put gledala taj spot i tu situaciju mnogim ljudima pričam i nisam ti nikada ispričala, svim bliskim tebi ljudima sam ispričala, sedela sam tada sa drugaricama kod kuće, gledali smo taj spot, pile smo vino i pričale i ja sam rekla, e vi pravljate, molim vas, hemiju između ovo dvoje ljudi, i oni meni kao, brate, kao, mislim, ono spot, kao. Ja kao, ljudi, znači, jel vidite vi? On kao, pa plešu, Jelena. Ja kažem, plešu oni. Ali... Kao, plesala sam i ja tolike godine, znaš, ono kao, i znam kako Žiga pleše i upućena sam i u njegov rad, znam kako da. Sara pleše, ali nije do plesa, ljudi moji. Jel vam to bilo prvo viđanje kao da ste radili ili ste radili pre toga? Hoću da osvestim vremenski da, u timeline-u to. Naši početi su mnogo smešniji. Prvo zato što mi se on javio sa jednom preslatkom porukom. Ne mogu da se setim da li je to bila 2019. godina. Kao, ej, čao, Sara, ja sam jedan koreograf iz Slovenije, mnogo volim i poštujem tvoj rad, u slučaju da nekada bude trebala neka plesna ekipa, da znaš da smo i mi na raspolaganju. Wow. I ja kao, joj, kako je fin. Ja uđem na njegov profil i stvarno, već po profilu se vidi koliko je taj čovek posvećen i koliko ima iskustva. U tom trenutku je već radio, ja mislim, turneju Maje Berović, Nataša Bekvalac, a i pre toga, pre nego što je krenuo da radi Balkan, prosto i Slovenci su takvi, vrlo, vrlo disciplinovani, pogotovo kad je ples u pitanju, kod njih je to toliko razvijeno, toliko su ljudi, ako se već upuste u te vode, zaista jako, jako posvećeni, i znam da mnogi idu i na te radionice u Americi gde zaista imaš najbolje profesore, kako mogu da ih nazovem, instruktore, ne žalim se, profesore, verovatno. I jako, okej, imaću ga na umu i onda se desi da u trenutku kad je on imao koncert sa Majom Berović, tipa na Top Hillu u Budvi, da sam ja tog istog dana imala neki nastup koji je bio neka popodnevna žurka na plaži i ja sam imala suštinski slobodno veče, njemu je koncert kretao kasnije, mi smo ukačili po storijima da smo oboje tu i kao, ajde da se upoznamo. I mi smo se vidjeli, ali zaista, dakle, časna reč,
apsolutno ništa maliciozno. Ja čak volim i da se našalim i sa njim na račun toga koliko mi se tog dana nije izlazilo iz hotela i znam da sam se ono taman tušnula, sredila i iako je već, ne znam, bilo ono tek zapravo 8 sati, je koje, o, da li ću sad stvarno, umjesto da jednom se opustim, budem sama, uživam, idem sada sa nekom osobom koju ni ne poznajem na večeru ono, u Budvi. Međutim, eto, ja izlazim tako nenašminkana sa poluosušenom kosom, ulazim u njegova kola, međutim, odmah me očarala njegova energija i pristup, vrlo kulturan, odmeren, zreo. Nisam navikla da muškarci mojih godina budu toliko zreli i nekako sabrani. Mm-hmm. I na toj večeri smo zapravo shvatili da su nam senzibiliteti vrlo, vrlo slični. Ubrzo nakon toga se naša prva saradnja desila na Mekavorcu. Imali smo one neki medli bez sna Mili Mili, tu sam upoznala i njega još bolje i celu njegovu plesnu ekipu i potpuno se raspametila. Sjajni su stvarno, sad kao nešto se titulalo, oni su stvarno sjajni. Da, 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 zaista kao vojska. Dakle, nikad nisam doživela takvu disciplinu. I nekoliko nedelja posle tog nastupa krenuli smo da planiramo spot za Kaži mi. I imala sam problem da se odlučim s kim, kako. I ja kontaktiram njega u trenutku kad se on spremao za Natašin koncert u Areni. Wow. I kao, ako se ne varam, tih nedelju dana kada je spremao koncert i imao te neke finalne pripreme u Beogradu, mi smo, znači on je ceo dan bio u Areni i uveč imao probe sa mnom. Ja zaista ne znam kako je moguće fizički to izdržati, ali eto, njemu je zaista bilo stalo u tom trenutku i pričao mi je prosto da proširi tu njegovu priču i van Slovenije. Tada i dalje sve striktno poslovno. U tom trenutku on ima devojku, u tom trenutku ja imam momka. I oboje smo... A kao stvarno? Ali zaista... vi ste toliko hot tamo, ali ne znam kako to da ti uopšte objasnim. Ali bili smo na probama jako stidljivi. Znači, neke stvari koje smo radili na spotu, on je radio 2 metra od mene. Bilo mi je smešno. Tad smo se malo opustili na tim probama, jer ja definitivno sam imala kao srpkinja mnogo agresivniji pristup nego on i bacala fore raznorazne i kao... sve okej, okay, možeš slobodno da mi se približiš, ne moraš 2,5 metra od mene da stojiš, jer kao neminovno ćemo snimati neke stvari, da. Ako smo već odlučili da koreografija ide u tom smeru. I kažem ti, zaista distanca, poštovanje, ali smo se naravno zbližili. Onda u nekom trenutku on prekinuo svoju vezu, mislim da je bilo to nekoliko meseci kasnije. Ironija života, ja koja slušam priču i zaista sam tu kao prijatelj, i svašta sam se naslušala što nije trebalo. I onda sam u nekom trenutku ja raskinula i ne znam, neka viša sila je želala ponovo da nas spoji. Slovenački projekat gde zovu mene da učestvujem, zaista mislim da su malo ređe takve saradnje. U žiriju je bio on, još jedan momak iz Slovenije, TikToker, koji se takođe zove Žiga, i ja kao izvođač je trebalo da sudim, bio neki plesni, neko plesno takmičenje, pa su meni izabrali kao izvođača. Ono TikTok takmičenje. Jeste, koji i sada radimo. I kao prvi put radimo nešto da smo oboje single, i jako je smešno što... kao pre godinu dana smo sve to isto radili, samo što smo zaista, i on i ja kad smo u vezi, ovo. Aha. I sad prvi put da smo imali, naš kao, da. Ovaj moment prepuštanja čulima, da kažem. Da. I iako je on uvek bio vrlo, vrlo uredan, negovan, sav namirisan i to. Devica, naravno, ulickan. Like finest, da. Ja sad prvi put kao imamo probe, kao, moj čovjek baš dobro miriše. Bože, da li su ovo leptirići u stomaku zato što ponovo plešem ili je nešto više? I eto, vrlo brzo nakon toga smo zapravo oboje shvatili da tu ipak ima nešto više, ali mislim da smo se oboje malo na početku kočili, kontrolisali, jer vrlo je nezgodno. Kao oboje stalo nam je da opet ostane i saradnja dobra, jel, kako smo imali do tada, jer smo naravno planirali još mnogo projekata već tada. Ali eto... ali nekako sve to, mislim, sad kao mnogi ljudi vas vide na Instagramu, ja sam imala priliku nekoliko puta da vas vidim ovako i
ti si toliko lepa, mislim ti si inače lepa, ali kao od kada si sa njim, toliko nekako, ne znam to da objasnim, ali stvarno neka prelepa energija se dešava i način na koji vi podržavate jedno drugo, i gledala sam i milion puta sam čitala ono, i kada on nešto napiše, mislim na kraju dana stajala sam pored njega na tvojoj promociji albuma, da. I to je stvarno retko da, znam jako mali broj ljudi da na taj način posmatraju jedno drugo, i zato me baš zanimalo kako ste uopšte krenuli da se zabavljate i da. I da zapravo i drugi ljudi iz tvog ugla čuju nešto više o njemu kao Žigi, kao ono nekome ko je stvarno pretalentovan, ono, i to nikako ne treba da ono ljudi zaborave. Jeste. I ne treba da vas gledaju uopšte kao jedan paket, iako ste vi jedan prelep paket, jer ste vi zasebno stvarno jako ono dobri u svojim poslovima. Ali me je zanimalo kako iz svog ugla izgledalo to kao i saradnje u ljubav. Da, i... da, ali... Sada kada vraćamo film, toliko nekih neverovatnih stvari se desilo i pomalo i, ne mogu da kažem jezivih, se su to kao, kako da kažem, da li su možda bili neki znakovi, jer tek smo kasnije shvatili. On je bio jako, jako vezan za njegovu baku, Lidiju Sotlar, koja je inače bila prima balerina u Jugoslaviji, to je za vreme Jugoslavije, i zaista... Ja ne znam, preko slike se vidi koliko je ta žena bila neverovatna. I još uz sve njegove priče, ja sam se nekako vezala i zavolala tu ženu, bukvalno samo preko priče, da bismo mi shvatili da ona je nažalost preminula pre nekoliko godina. Na isti dan kada je ona preminula, mi smo se smuvali. I kao, sad da... ok, možda će nekome to biti kao slučajnost, ali možeš i da protumačiš kao tog, 12 mjeseci u godini datuma, i 30 ti je dana. Nešto oduzeto, a ti je na kraju i dato. I baš mi je i puno srce kada Žiga mi je bezbroj puta rekao koliko bi se sigurno ja svidala njegovoj baki, i to mi baš mnogo znači, jer ovako i kao žena je velika inspiracija. I napisala i svoje memoare pred kraj života. Ja sam beskreno zahvalna što je to uradila, jer sam imala prilike nekako još više da se uputim u njen rad. Prosto mislim da sad već svi znaju koliko volim ples i zaista različite žanrove i stilove. Možda sam se balerinama od uvek i najviše divila, mislim da to je stvarno posebna vrsta dara, umetnosti i rada, i eto, Mislim da će zapravo uvek biti ona tu nekako u našim životima na ovaj ili na onaj način. I to je predivno i tako duhovno, i nekako ta priča, mislim da niko neće shvatiti pogrešno, niti treba da shvati to pogrešno, jer je to stvarno ono jako ljubavno. I vi ste na kraju danas stvarno jako ljubavni. I iz ove teme kao kako pričati o nekim prljavim novinarskim stvarima, kao kako ja to sada radim, kao bože, zašto me uvek tako rastopi sve to, kao dobro. Verujem da ćeš se snaći. Snaći ću se ja već. Prešla si uskoro u Plavuše, jel to slušaš Vladicu Taticu ili šta? Moje Vladico Tatica, hvala i ovim putem što ste me onako lepo spomenuli i predstavili u više navrata tokom njegovog podcasta. Ovo je neka standardna boja koju već nekoliko godina imam, zapravo samo što mi brzo raste kosta, i onda kad izraste moja boja, deluje kao da sam manje plava nego što zapravo jesam, ali nikad nisam imala taj iskorak baš u plavo što priželjkuje naša Vladica Tatica. Da postaneš Britney. Da. Ali ko zna, generalno sam ja i započela svoju muzičku priču kao neko ko mnogo voli da eksperimentiš, i stvarno bilo je svega i svačega. Aha. Od tipa kratke kose do boje koje je ono imala, zapravo nije bila jedna boja, ja sam želela da budem ljubičasta u nekom trenutku. Aha. To nešto se pogrešno desilo sa bojom tog dana, ja sam bila na kraju šarena, imala sam dugine boje, hvala Bogu pa je većina ljudi zaboravila na to. Tako da sam dosta izmučila svoju kosu, i pre nekoliko godina sam došla do te faze kao uživam u svojoj zdravoj kosi, ali naravno tu totalno. I dalje bilo promjena, ali mirnih naspram ono neke buntovničke faze, kao kratka kosa, šarena kosa. Jeste, ali dobro, sve to strava izgleda, i tačno znam i razumem tu fazu.
Zanimljivo je da ti tokom svoje karijere, iako i Vladici ja smo baš pričali o tome i svi pričamo o tome, si ti jako jedna kulturna i vaspitana osoba. Nikako nisi dosadna. I to je sad jako zanimljiv zanimljivo fenomenološki, što ti kažeš. Jer uglavnom je problem, znaš, tih ljudi koji su jako fini i koji su uvek ispravni i kojima ne možeš da nađeš nijedan skandal u životu i tokom karijere, da si ima dosadno jednostavno razgovarati, jer oni ne mogu ti daju nijedan naslov, razumeš, kao kako su to dosadni ljudi. A ti si nekako uvek umela bilo kome ko te isprovocira, onako da je baš direktna provokacija tebi i da je nešto ono, zapravo da je nešto podmuklo. Ti si nekako uvek tako slatko odgovarala na te stvari i to je ono što je mene iznova kupovalo. Nekad je to bilo totalno škorpionski i totalno ono neočekivano, samo vidiš, skreće, razumeš? A nekada je to, znači, čak ono premašuje i moja očekivanja, što se, na primjer, desilo sa Bubom Korelijem. Tu si, znači, tu sam ja pala potpuni trans, ja obožavam tu vrstu humora. Meni si ti tu toliko izašla iz svoje zone komfora, u mojoj glavi. Pa jeste. U mojoj glavi, kao ja sam bila u fazonu, ne, Sara ovo, znači, Sara ovo kada je snimala, baš je bila mnogo luda, nešto je se mnogo gotivno, znaš, ono kao, nešto se desilo, a kao, ovo je toliko do jaja, kao, ovaj moment, znači, sve što ja želim da gledam u svom životu. Kako si, znači, sad su popularni ti videi za TikTok, kako si uopšte došla do ideje za takav kreativni sadržaj? Što bi rekla Nataša Bekvalac, u meni su dve. Konstantna je borba u meni, s jedne strane, rasla sam u takvom nekom okruženju gde sve mora da se radi sa velikim poštovanjem, moraš da imaš obzira, da paziš, da meriš reči, onako vrlo, da kažem, jedna diplomatska atmosfera, još ako se to umeša i sa hipersenzibilnošću i osjećajnošću, meni nekako bilo je mnogo više provokacija nego što možda deluje u mom slučaju, nego ja nisam želela da se oglasim, baš zato što znam da će onda to da se razvlači i to me isto umara. Zapravo, vrlo često i prećutim, jer znam da će fokus narednih ne znam koliko biti na toj nekoj temi i raspravi i stalno će se tražiti, a šta kažeš ti na ovo, a šta kažeš na ovaj odgovor? A kad odlučiš da odgovoriš? Znači, koje situacije su ti one u kojima si isto... E sad moram. Pa kada se pređe granica. Kad peni ovo škorpio zapravo, meni. Mislim da se desio taj neki prelomni trenutak pre možda dve godine, jer se namestilo, dve situacije su se namestile. Jedna, da su neki ljudi zaista prešli granicu, kao, okej, mene zaista to sve umara, ali mora da se zna kad je dosta. Ne želim da ispadnem kao neka anemična budala koja će sve to da trpi. Mora da se, da se prosto postavi neka granica. Plus, bezbroj puta mi se desilo, prosto, ja imam svoj neki mali krug prijatelja koji su uglavnom van javnog života, ali naravno da mi je ovaj posao doneo neverovatna poznanstva, prijateljstva i tako dalje, i sad i na događajima i na nekim proslavama upoznajem još ljudi i najčešći komentar, mislim, ima više zapravo komentara koji su se ponavljali od toga da nisam zapravo toliko nadmena koliko su oni zamislili, ili ide u smeru, Bože, ti si mnogo više duhovita nego što sam zamišljala i sam zamišljala. Te se ja zapitam koliko je to da zapravo delujem dosadno na društvenim mrežama, pritom ja ono kao vrtim film, ja baš malo pa izbacim neku foricu, snimim se na story, pa ponekad i sad sam i krenula, pokušavam da se aktiviram na TikToku kao to baba, sa tim nekim soundovima, to baba, sa nekim soundovima i mislim da publika koja me redovno prati zna taj moj goofy side, ali mnogi ljudi zapravo i dalje ne znaju. I onda su i neke stvari postale viralnije nego što je trebalo, baš zato što možda ne radim to često. Aha. Ali suštinski, i ako me neko napadne, ako ja moram da odgovorim, najčešće je tako. Da okrenem nekako na šalu i, dobro, nisam baš uvek, ali uglavnom da. Ali prosto ne dam na sebe u trenutku kada se zaista neke stvari mnogo puta ponove i kada... ne napadaš samo mene, nego možda još nekog od mojih, a ja sam po tom pitanju baš onako... Rigorozni tip. Da. Također. Amen. Prosto, brani, molim lepo. Jeste se čuli ti Buba posle toga? Da. Ajde, šta je bilo?
jako sam se iznenadila, mislim na kraju ispao faca u smislu da posle takvog komentara, prosto sam se iznenadila što nije bilo više nikakvog feedbacka. Da, ja isto, to sam čekala, razumiješ ko? Da, znaš šta se zapravo tu sve desilo? Znači, dakle, opet moram da naglasim da zaista ovo što ću ispričati se stvarno tako desilo, jer će zvučati bizarno. Dakle, Bube objavio svoju sliku na isto bizarno, ne. Kraj, dovoljno bizarno. Okay. Buba i and co i kompanija više puta su me bockali i pravili neke forice na internetu. Naravno, da iako ja sada ne pratim cele Buba minionse, prosto stvari se šeruju, naravno da tu postoje patrole. I Instagram, firma Twitter, radi. Patrole firma koje rade 24/7. I svašta nešto sam videla, čula i kao okej, nema veze, nema veze. I desi se taj njegov story gde on izjavljuje, to jest bilo mu upitno da li ja zaslužujem da imam nastup u Beogradu i tako dalje, zajedno sa Karleušom i Marijom Šerifović. Ja u tom trenutku sama kod kuće jedem ćevape kunem se. I pritom tog dana, ja obično naručujem iz jednog mesta i kao, taj sam tip kad otkrije nešto da mi se sviđa, to je to, ja kao tog dana ajde da promenim i stignu mi ćevapi. Ovo lišni. Da li ovo neki zna? Što će s ovim da radim? I ja se u tom trenutku čujem kada sam videla taj story sa menadžerkom, koja naravno nije prihvatila to dobro koliko ja. Meni je bilo donekle još uvek zabavno. I ja sam završila razgovor sa njom, snimila taj klip da. I zapravo poslala njoj kao da nam ostane ta fora. Eto, mm-hmm. kao u nekom paralelnom univerzumu šta bi Sara odgovorila. Mm-hmm. Jer ja nisam imala hrabrosti, nikad nisam te stvari radila, mislim hrabrosti, nisam želala da Jasno. Se ono, udubljujem u taj pakao. Ali pošliš njoj kao da si to uradila, da. Ja radim to često. Ja kao, da li ovo ipak dokačim? Ona pritom u tom trenutku mislim da je bila trudna, ne znam koji mesec, pa i sve nekako naša ranjivija, emotivnija i sve je bilo dramatično. I ona mi ne odgovori, ja odlučim da to okačim. Kao kut puklo da puklo. I to ode, ja ne znam, ja nikad u životu nisam dobila toliko poruka i taj rič koji je tog dana bio. U nekom trenutku mi je bilo i malo žao, jer kao mislila sam to će ostati u, znaš, kao moj krug ljudi, eventualno ti ljudi koji me redovno prate, znaju da volim ponekad da se našalim. Međutim, to je toliko otišlo predaleko da se kao i dan danas priča. On nije ništa odgovorio, ja kao, okej, okay, malo mi sada žao, prosto takva sam. Ali video je sigurno kao. Da, i onda mi se javio nakon mog gostovanja kod Amidžića, gde su opet, naravno, se dotakli te teme i posao mi je voice. Jer ako je obožao, ovaj čovjek će sada da mi preti. Međutim, ne, on je imao neke lepe reči da sad ne zalazim u detalje, imam osjećaj kao da nije baš u redu da sad podelim okay. sve, ali mislim da je u tom, da je zapravo možda i to večer prvi put mene gledao, slušao malo duže od ne znam, onog što je do tada mogao da isprati na društvenim mrežama. Mm-hmm. I tu se desio neki twist gde on mene zapratio, ja njega zapratila i kao ljudi odjednom uzbunu, kao šta se ovde dešava. Šta se desilo? Je ovo bila neka marketinška fora? Ne, zaista. Sve to bilo vrlo, vrlo spontano. A meni se baš sviđa kad si ti u bifu nekom sa bilo kim, jer mnogo mi je zanimljivo da gledam kako ćeš se ti u tim situacijama, kažem ti, ponašati, jer si mi često stvarno ultra nepredvidiva, a to mi je prezabavno, razumeš? Koga bi sa srpske scene ono ukinula? Ukinula? Kao lika, kao čoveka ovako, da se ukine. Ali mislim, ovo sve naravno pričamo figurativno, Saro, ma šta, pričamo figurativno. Hipotetički, pa ukidaj bre, isključite ga. Kao onu gospođu što je zvala na jutarnji i ovo kada kaže isključite, to, taj nivo, znači samo da se iz sezone isključite. Da, joj, pa iskreno sad ne bih opet da ispadnem diplomata, ali ne verujem da bih ikada ikog isključivala, prosto... Neka se svačije. Kao veliko je muzičko nebo i zaista ima prostora za sve nas i svaki deo publike može da nađe nekog svog i da se pronađe. I vrlo često izgovorim kakav izvođač, takav i fan, jer prosto vidi se
u pristupu određenih izvođača, da se to onda oslikava i na fanove. Vrlo mi je bilo teško, naravno, postoje ljudi koji mogu da odvoje izvođača i njegovu prosto stvaralaštvu, umetnost, pesme i tako dalje. Meni nešto sve teže i teže ide, pogotovo kada vidim neke stvari, čujem. I uvek sam bila onaj tip koji je smatrao da kad tad sve ispliva, sve se vidi, sve se sazna, ali neki ljudi stvarno uspevaju da prikriju svašta nešto i to mi je fascinantno i koliko uspeju dugo, dugo, dugo da zavaravaju ljude, da. I ponekad ljudi koji su zapravo najmanje iskvareni, koji se zaista ponašaju u skladu sa nekim svojim principima, tipa otići ću na događaj, ali neću se slikati, snimati sa svima i praviti se da smo prijatelji, kad vrlo dobro znamo šta se priča iza scene, kako se neke stvari komentarišu, kako se neki ljudi ponašaju, neki ljudi nemaju problem sa tim, prosto, ali ja sam onaj deo koji prosto ne ume da glumi i možda mi se to obilo u glavu i ponekad mi stvarno bude žao što je zapravo neka najčistija emocija i iskrenost protumačena potpuno pogrešno. Zapravo hoću da kažem, ne želim sad da pričam samo o sebi, nego i o drugim izvođačima koji su zaista true, oni se najčešće pogrešno tumače. Mm-hmm. I oni ispadaju ti koji su nadmeni, koji su možda poš, koji su to, a baš nije sve kao što izgleda. I još jedna stvar koja me naučio ovaj posao, da ljudi umeju da budu još više proračunati nego što sam mislila. I u nekim najlepšim gestovima, a meni je to užasno. Kao vidiš da jedan izvođač, ja sam prisustvovala takvim pričama. I onda te neke izvođače koji su loše pričali drugima, oni ih podržavaju na storiju i kao kače, samo zato što žele prosto da jednog dana i oni njih podrže. Tako da imala bih sad milion nekih primera. Znam i koliko se, na primer, prošla godina, Beovizija, to je pesma za Euroviziju, da. Pobeda Konstrakte, prvo što su bile raznorazne montaže na internetu, pokušavali su da naprave taj neki animozitet između nas dve, tako što su bukvalno uzimali neke delove emisije gde sam ja pravila neke kretenske face, bukvalno iz neprijatnosti, jer me bespotrebno snimatelj snio u trenutku kada neko drugi priča i onda su to montirali kao moju reakciju nakon njene pobede, što apsolutno nije bilo istinito. I takve stvari me, na primjer, užasavaju, što je došlo to vreme gde svašta nešto može da se izmontira i da postane viralno. I svako od tebe može da napravi najguru osobu, a mene nepravda dere, ja onda imam potrebu svima da objasnim, a zapravo samo ću najebati. Ponekad je zaista bespotrebno i sad da se vratim na ovu moju priču, izvini ako nisam koncizna i ako smo ušli tipu treći sat snimanja, ali evo da napravim konkretan primjer da ne bude da pričam u prazdu. Znači, Konstrakta je žena koja je bila jedan od glavnih izvora inspiracije za moje stvaralaštvo kada sam ja bila na početku, mislim i dan danas. Ja sam pevala pesmu Zemlje gruva u prvom glasu i ona je jedna od prvih izvođača koja mi je dala vetar u leđa i jedno veliko poštovanje i pozvala me u njihov studio. I to su stvari koje se nikada ne zaboravljaju. Dakle, mi se znamo mnogo dugo, iskreno se volimo i ta žena je meni očaravajuća po pitanju svega. I pre nego što je postala favorit u nekom trenutku kad se desio Twiz, da kažem, ja sam sve vreme pričala kako mi ona najoriginalnija, ali zaista ona to nosi u sebi. Znači, nije da se pravi, da je imala tim oko sebe, nego ona zaista originalna. Iskreno sam je podržavala. A onda u trenutku kada su pokušali da naprave kao ovdje imaš kulturu, Konstraktu, ovdje imaš mene, koje sam odjednom pornografija postala, iako sam imala 10 godina potpuno drugačiji imidž. I pokušavali su da naprave priču čak u trenutku kad je ona pobedila. Svi su skočili, mislim svi, deo učesnika je skočilo da joj čestita, da je izljubi, izgrli. A na primjer, kako sve može pogrešno da se potumači ako ti zaista želiš da vidiš loše. Ja nisam imala potrebu da ja nju skačem, ližem, ljubim i davim svojim zagrljem ispred kamere.
meni je to degutantno, opet, zato što sam ja znala šta su ti ljudi pričali i koliko su mnogi osuđivali i ismevali, i sad odjednom je njima važno da ispred kamere se pokaže ta podrška. Ja kad se, u trenutku kada se sve završilo, ja sam otišla ne samo njoj da čestitam, nego apsolutno svakom članu njenog tima. Jer je to bio jedan ozbiljan projekat, neverovatna kreativa i zaista ne samo jedna od najboljih beovizijskih tačaka, nego jedna od najboljih evrovizijskih po pitanju, po nekom mom mišljenju. I, na primer, koliko god da sam navikla na raznorazne neke situacije gde moraš da se pomiriš prosto da je to tako i da nemaš, kako da kažem, moć na nekim situacijama, takve stvari me jako nerviraju, jer neki ljudi se stvarno trude da nađu nešto pogrešno i loše i to se onda nekako proširi i konstantno postoji neka toksičnost čak i u nekim gestovima ili situacijama koji su dobronamerni. Mm-hmm. To je baš pogrešan kontekst i to je baš odvratno. E pa hvala ti što si s nama podelila to, zašto mislim da je to stvarno važno i da se o tim stvarima takođe ne priča, zato što nekako vlada ta loša energija i uvek vlada ta trači energija koja je zapravo, ja smatram da emisija slična ovoj podcast i slična ovom treba da služe stvarno za razbijanje predrasuda i stvarno treba da služe za prave demantije i za prave situacije i nekako, i za, ako će da služe i za prozivanje, da služe za realno prozivanje, jer nekako mislim da je iskrenost nešto što nam svima jako fali. I drago mi je da si na to krenula da se naslanjaš toliko i da budeš ti, jer to se vidi. I to je, ono, sjajno. Drago mi je što ne štediš druge ljude. I između ostalog bilo je nekoliko tih trenutaka kada su ljudi uvek, ono, kao nešto imali da prokomentarišu. Jedan od tih je bio i kada si nastupala baš tada ispred skupštine sa Karleušom. Kako tebi je bilo da sarađuješ sa njom? Mi smo imale prilike... Bože, da li pre skupštine je bio, da, zapravo nama se zaređilo nekoliko projekata. Prvi put smo zvanično sarađivale, ja sam bila gost na Music Weeku. Aha. I znam da je taj poziv potpuno neočekivano došao strane, naravno prvenstveno Zorana Birtaševića. I sad, kao... kad ne očekuješ nešto 50-50 si, naravno da bi odmah rekao da, jer kao to je koleginica koja je mnogo duže tu nego ti. Za svašta nešto bih rekla da se borila kroz svoju karijeru, svakako u više navrata donala nešto novo, drugačije, zašto je bila osuđivana. Ali opet kao, naravno da i razmisliš da li će se to sad, da li će biti dobra fora, loša fora, plus, minus, prosto još ako si takav tip koji ne odlučuješ tek tako nešto, mm-hmm. moraš kao da vagaš, da kažem. Na kraju smo mi prihvatili, ja sam bila oduševljena tim prvim susretom i početnim pristupom gde smo mi bili u njenoj kući, gde smo bili posluženi oblandama i pićem i stvarno je bilo jako prijatno i suštinski smo se vrlo lepo podružili, dogovorili, imali smo probu koja je prošla, to jest dve probe koje su prošle sjajno. Bože, da li je tada bila i dalje aktuelna korona? Zato što se ja sećam da smo mi na probi imali maske. To je bilo strašno. da, te probe su super prošle i taj nastup je na kraju ispao još bolje nego što sam očekivala i reakcije su bile sulude. Ja sam ga u sekundi, kako si ga pomenula na prvu, ja sam bila uzmano kako se ja ovoga nisam setila. Jeste stvarno bilo majestralno. Da, to je bilo par meseci pre zapravo te nove godine ispred skupštine, čini mi se, ako se dobro sećam. Malo su nas te godine u koroni omele u računici. I žao mi je što se tu malo komunikacija stopirala. Nije da smo imali prilike nešto da sada kao mi zajedno razmenimo utiske nakon tog nastupa. Ja sam se čula zapravo sa Zoranom, on mi se najuljudnije zahvalio, ali očekivala sam malo veće prisustvo zapravo Jelenino, koja je zaista maksimalno ispala fair i korektna sa mnom na sceni, ali mi žao što možda nismo imali prilike posle toga da popričamo u vezi sa tim.
By the way, kada smo bili kod nje, mi je stvarno svašta nešto rekla zanimljivo. Bile su tu i reči hvale, ali i neke kritike koje sam ja filtrirala onako kako bi trebalo. Verujem da možda nekim ljudima ne bi prijelo na prvu loptu, ali znam zbog čega u tom trenutku to je rečeno. Onda smo, da, nakon nekoliko meseci imali prilike da radimo i novu godinu zajedno i tu sad, naravno, sretale smo se kroz razne neke aktivnosti, snimali smo neku presmešnu reklamu koja je bila jako, jako zanimljiva i simpatična. Bila je to najava za Timare i ona, da. Jeste, baš je bilo jako zabavno jeste, zapravo tada. Tu smo se podružile, pošto je naravno to snimanje trajalo ceo dan. Ali na samoj novoj godini prosto svako imao svoj deo, nije kao da smo se miksali, niko od nas nije imao neku zajedničku tačku, mislim tačku u smislu numeru. Nastupala sam ja, zatim Marija i na kraju Jelena. Tako da nisam imala prilike da produbim sad nešto odnos. Šta se dešava sa famom Milica Pavlović ti? Mislim, jeste to razjasnilo? O čemu? Jeste taj veo tajno će li ostati da visi iznad nas kao Nevena Božević ili šta? Nije se definitivno razjasnilo. Čini mi se da su se ljudi samo još više zbunili kako je išlo sve. Da, bukvalno sad sam ona... Više nikome ništa nije jasno. Ja ne bih sad nešto pretelano produbljivala, jer već sam rekla ko je hronološki pratio kako se sve i zašto se izdešavalo, shvatit će da sam ja odgovorila u trenutku kada sam prosto bila napadnuta više puta, mislim, po znacima navoda napadnuta, i to ne samo ja, nego u nekom trenutku i Žiga. Da, nakon Meka Vorca i nastupa. I ja bih zapravo volela da se neke stvari razrešavaju. Vrlo je ovako zamorno kada jedna odgovori preko novina, pa druga, pa onda opet prva. A ništa nema tu konkretno, da, pa onda da, teorije da. Zavere. Ja ne bih imala problem da mi damo i zajednički intervju i da se u oči gledamo i kažemo neke stvari. Jer bih ja imala ono da se vratim zaista i na neke teme koje nisu toliko aktuelne, ali kao godinama je svašta nešto dolazilo do mene. I bila sam iznenađena s obzirom na to da se vrlo potencira podrška drugih koleginica i kao generalno podrška ženama, a određeni pristupi govore suprotno. I prosto, ne znam, možda u nekom trenutku smo zapravo krenuli da komentarišemo potpuno različite stvari. Malo smo se i mi tu pogubile, više nismo znale o čemu pričamo i zbog čega pričamo. Videla sam da u nekom trenutku, mislim da na početku ljudima bilo jasno kada sam prvi put odgovorila, kao već se neko vreme pričalo o određenim komentarima, naslovima i tako dalje, da sam ja opet prvi put progovorila kod Amičića, gde pritom nisam ništa loše rekla, nego sam prosto istakla šta volim, šta ne volim kod izvođača, ali opet su bile tu reči hvale. Ali prosto, naravno, neko se hvata za onaj deo koga je ili pogodio ili šta mu odgovara. Ali s obzirom na to da se onda to odužilo, baš se u nekom trenutku stvorilo onako jedna bespotrebna toksična atmosfera između ljudi koje nas podržavaju. Uvek nešto izbjegavam reč fanovi, to mi je nešto nije da preterano volim tu reč, ali da, kao ljudi koji nas prate i podržavaju, jer u nekom trenutku ispalo je kao da ja potenciram tu priču, ali to je zapravo, mislim, i kako se servira od strane medija, jer naravno da se vrlo često i seče pitanje, a pusti se samo odgovor u emisiji ili sada tim kratkim intervjuima koji se na kraju kače na TikToku, a zapravo ja sam samo u nekom trenutku, kao što sam i za ovu jednu drugu situaciju za koju smo pričale, odlučila da prosto stanem u svoju odbranu i da povučem neku granicu, da kažem, dosta je bilo.
I zapravo ponekad uhvatim sebe kao, to je ono o čemu smo i pričale, u meni su dve. S jedne strane, ne želim da se uplićem sad u neke drame, to me stvarno zamara. Opet, koliko god da je neko možda nefer prema meni, ja i dalje ne mogu da pobegnem od toga da od tog nekog pristupa koji podrazumeva poštovanje. Čak i ako ne poznajem osobu, možda čak i pogotovo kada ne poznajem osobu, ne želim da se uplićem u, u neke priče kao ne znam tu osobu, jer možda su neke stvari predstavljene na pogrešan način, a opet drugi deo mene je Kalimero, ne voli nepravdu i vrlo mi bude teško kada se neka priča okrene u nekom drugom smeru. I zapravo bi se ljudi iznenadili koliko toga sam prećutala, ne samo kada je u pitanju ovaj slučaj, nego mnogo, mnogo situacija kroz ovih 10-11 godina. Što si to radila? I onda se i dan danas pitam da li je to zapravo moja greška, jer ja konstantno imam potrebu da predstavim sve, između ostalog, i na mojim društvenim mrežama kao svetići i leptirići. U smislu da sve se radi s lakoćom, znam da s jedne strane, ja mislim da i taj deo publike koji me zavoleo zbog toga, zato što vidi tu neku najčistiju nameru, najiskreniju ljubav prema svemu tome i kao ne zamaram ih verovatno sa određenim pričama, takva me publika prati. I, ali ponekad pomislim da sam možda previše neke ljude pustila i da je možda neke stvari trebalo da kažem, ali i dalje, kažem ti... Ili ne treba dok nisi u svojoj zoni. U meni su dve, ali svašta nešto ne ispliva zapravo. Muzički svet ima mnogo nekih mračnih strana, priča, odnosa i ume da bude jako, jako teško i iscrpljujuće. Kapiram da je teško i nekome sa drugačijim vrednostima da uopšte skonta ono, taj svet i da uđe, mislim, da funkcioniše u njemu. Pa, da, mislim, pogotovo što polaziš nekako od sebe, neke stvari ti ne padnu na pamet da može to nešto da bude. Padne. Jer kao, ti nisi iz te priče. I onda eto. I onda videćemo možda jednog dana svoj kao... način. Kad budeš želela, samo kad jednog dana spisak. Pukne pa rakata tako da naš kao kad krene da. Krene redom, da. Kapiram da si u svojoj sobi kada si bila teen imala ovaj postere, između ostalog naravno Britney, moramo to pomenuti, malo pre smo van kamere. I čije još postere si imala? Ja ne znam da li sada tvoj format to može da ima, ali ja ću ti bukvalno posle ovog intervjua poslati sliku svoje sobe. Ne znam da ćeš možda promeniti mišljenje meni kad budeš to videla, jer je to stvarno bilo... Otišla sam malo u drugu krajnost kada je u pitanju Britney. Nije postao ni jedan drugi poster. Znači, kad sam bila mala, to je bilo ono... 50-50, jako sam volala Sean Paula i to je bilo kao jedan deo Britney, drugi deo Sean Paul, onda u nekom trenutku Britney postala moja ono, boginja i to su bili ono, jedan ćošak sa svim CD-ovima, DVD-evima, parfemima, ma nema šta nisam ono, kupila, žrtva njegovog marketinga, njenog marketinškog tima, a i posteri to je bilo, mislim, pogotovo tada sa tim časopisima tipa Bravo, Hej i tako dalje, to je bilo ono... bukvalno nije postojao santimetar zida koji je bio slobodan. Predivno. Ja volim tu estetiku što se da primetiti. Znamo da su posteri ovaj, nekako za mene predstavljaju baš lepe stvari i nikad nisam želela da ih posmatram kao neke... slike, fotografije idola na zidu, nego više kao neku inspiraciju i mislim da ona je jako korisna i zdrava. I na kraju da učiš zahvalnost uopšte zbog toga što kao ceniš neke ljude koji rade dobro svoj posao. A za koga od mladih artista koji još uvek kao nisu na tom, a i da kažemo posteru, misliš da treba da bude na posteru? Da nekome može da bude dobar uzor ovako da se ispratila na našoj sceni? Uf, pa baš ima mnogo izvođača sada. Pamtim, ne mogu da se ne osvrnem opet na Prvi glas Srbije. Baš tih godina se stvarno se osjećalo već dugo u vazduhu da
Jedni te isti izvođači nastupaju, zna se ko radi koncert, ko radi koncerte na ono, trgovima, kakav je repertoar, kada su u pitanju klubovi, da mora da postoje toliko i toliko blokova, toliko i toliko zabavnih, toliko narodnih pesama. Baš je nekako bilo uštogljeno, rigorozno, ne znam kako to da objasnim. I ja mislim da je uspeh Prvog glasa Srbije, između ostalog, zato što su okupili neke nove, da kažem, mlade nade, da su deca bila prvenstveno željna toga, da napokon vide nekog na sceni novog sa kojim mogu možda lakše da se poistovete, daleko od toga da imam bilo što protiv starijih kolega koji su duže na sceni, nego samo u nekom trenutku kao da se nije dao prostor mlađe generaciji. I tad i čak pop je značilo jedno, mislim da danas znači drugo, naravno da se i žanrovi menjaju, mislim, maltene svake godine, ali tada je baš nekako sve bilo sterilno. I mislim da je stvarno Prvi glas donio neki novi talas i da je možda krenulo da se vratio, zapravo kada se setim nekih izvođača 90-ih, vratio se i taj scenski nastup i kao opet je fokus na raznim nekim detaljima koji mislim da su se dugo zapostavili. I od tada pa do dana današnjeg toliko promjena. Znači, sećam se kada se to sve završilo, mislim, to takmičenje, ja kao jadna, ono, devojčica pala s Marsa, ne znam kome da se obratim za pesme, nisi baš imao sve dostupno na društvenim mrežama, u smislu ti sad tačno vidiš ko je radio pesmu, koja je produkcija i tako dalje, to i dalje nije tako funkcionisalo tada. I malo smo svi bili zbunjeni, ne znaš koliko košta, šta je sponzor, koji su ti neki vremenski rokovi, šta znači uopšte produkcija, šta znači snimati jedan spot, jednu pesmu. A sada, tipa 11 godina kasnije, ti imaš mlade izvođače koji su otvorili svoje produkcijske kuće, imaš mlade izvođače koje ne čekaju druge autore, nego sami rade sve to i meni je to najbolja moguća pojava koja se desila na muzičkoj sceni, jer su napokon mladi izvođači samostalni. Tada nisi mogao da započneš priču na televiziji da nisi rob neke produkcije ne znam koliko godina. Naravno da ti vrlo često ta produkcija svašta nešto da, ali nije kao da je prosto uzvraćeno isto mero onoliko koliko ti daš njima, oni će i tebi dati. Da, nije baš da kao da to sve izgleda i da se radi kao u svetu kada se ulaže u neku novu muzičku nadu. Tako da sam mnogo zanimljivih izvođača ispratila i sada zapravo i ti neki koji su mi pali na pameti nisu oni više oni toliko mladi i novi. Ali, ne znam, na primer, Tam, ona mi je genijalna, ima toliko poseban pristup stvaranju, neku toliko zanimljivu senzualnu energiju. Jako se dobro snima, jako dobro to izgleda. Mnogo dobar izraz, baš je svoja, mnogo je volim. Isto tako Iva Lorenz, koja je opet tu već devojka koja je toliko radila na sebi, to se apsolutno čuje, vidi. Još jedna originalna umetnica. I sad ne znam, mislim... Pa dobro, one su stvarno... Mnoge, zaista, eto, one su mi pale prve na pamet, ali ima bezbroj mladih, novih izvođača koji su svoji, koji ne čekaju toliko druge, nego kao, ja radim to što mi se radi, ne treba mi niko. Sad su mladi ljudi nikad talentovaniji za uopšte produkciju, kreativnu produkciju, muzičku produkciju itd. Ova boginja, biće na ovom zidu, kada dobijemo potpis ove boginje, zvane Sara i u ovoj prefinjenoj haljini, jer ona je za mene ovo bukvalno. Joj, hvala. Mislim, naravno, svašta tu ima, ali kao ovo je meni... Hvala. Tako da molim vas, gospođice, da mi date, možeš slobodno da mrdneš, da mi daš svoj potpis, svoj autogram. Izvoli. Preslatko. Ja, ovdje smo došli do kraja, ili? Nije valjda. Jesmo, ali možemo još da pričamo, zato što ćete sada pitati... šta sledi u tvojim narednim koracima pored toga što ćemo ekranizovati neke pesme, čula sam, s albuma. Samo da primetim,
vidim da ovde se neki nisu samo potpisali, nego je bila čak i posveta. Vaj, izjavio ljubav. Ne, pa vidim i da šta bi napisala Anastasija, samo napeto. Samo napeto, jer je bilo dosta napeto tokom snimanja. a on je vaj izjavio ljubav ćerki Ivana Ivanovića. Staša, volim te ako ikada dođe da vidi. Da, wow, prelepo. Da, imaš mikro. Okay, možda ću kasnije dodati posvetu. Da. Što se tiče novosti, kao što sam rekla, čini mi se na početku našeg razgovora, do kraja godine nas očekuje još jedan spot. Mislim da će taj spot posebno dobro doje ljude, jer je za pesmu koja čini mi se najbrže zaživela. Sledeće godine planiramo još nekoliko spotova. Ja sam i dalje onaj old school lik koji voli da promoviše album malo po malo. Sad smo malo ušli u tu eru vizualnih albuma. Iskreno ne znam koliko bi para trebalo da imam ono na svom računu da bi iznala svoje ideje odjednom za 10 pesama. Prosto ne bih volala da radim ono tipa lyrics video. Mislim, ko zna, ali za sada ne bih mogla. Nego prosto vodim se tom nekom, tim nekim načinom zapravo rada koji je bio popularan ono možda 2000-ih ili čak i 90-ih, da ti izbaciš album i onda daješ novi život svakoj pesmi kroz spot. I tako sam žela da učinim prvenstveno sa pesmom U glavi, koju su ljudi mnogo zavolili kada smo imali nastup na Meka Vorsu, da smo dali prvi hint za album. Zatim, evo, pre par dana tako hodam, kao što rekao, stiže još jedan spot, ali to neće biti to. Stvarno, volala bih da još malo živi ovaj album, da mu se još malo posvetim, pogotovo što je toliko taj proces trajao, a onda hitno moram da se zaključam u studio, jer znaju ljudi da umem da budem spora po tom pitanju, ali ponavljam, rad na ovom albumu mi je mnogo, mnogo, mnogo pomogao. Mnogo sam sada više osvećena po tom pitanju i gledat ću da ne pravim dva put iste pauze. Greške i da sada se čeka bukvalno moj 40. rođendan za drugi album. Držimo te za reč. A i znamo da ti inače vodiš računa o tome šta pričaš i hvala ti na sjajnom razgovoru, na iskrenosti, na ovim jako važnim temama, na tome što ulepšavaš ovu scenu kako svojom dušom, tako i svojim pevanjem i svim stvarima koje radiš dobro, da ti ih ponovo sad ne ponavljam, da kažu preterala si, vrate. Tako da hvala ti na vremenu i svemu. Hvala tebi što si me ugostila. Ne, sada moram ja. Hvala tebi što si me ovako lepo ugostila, što si jedan od retkih sagovornika koji nije samo da se spremi, nego je generalno vrlo upućen i informisan, i ono što sam ti rekla i u pauzi, stvarno to mislim, toliko je postala i retkost generalno, ne samo u ovom poslu, da te ljudi slušaju i da im fokus nije na nečemu ono trećem, jer si mu suštinski nebitan. Ja vidim u svakom tom razgovoru da osoba koja je preko puta tebe je bitna i da i tekako slušaš i da prosto intervju nije samo ono pripremljen na papiru, iako verujem da si štreber koji svakako priprema neke teze, nego zaista kako teče razgovor, tako ide intervju, i hvala ti na tome. Ja sam se najčešće zapravo otvarala u tvojim intervjuima, nije ovo naš prvi intervju i stvarno ovako kada pogledam ono, poslednjih nekoliko godina, stvarno hvala ti na tome što si mi dala priliku da se otvorim i možda prikažem u malo drugačijem svetlu. Hvala ti, Saro, predivno je ovo bilo. Sad ću ja da se raspočem za kraj ove epizode. Hvala vama što ste gledali, ljudi. Pišite u komentarima kako vam se sviđalo, budite tu i sledeće nedelje i uživajte. Ćao! Bye.